Laslo, protivnik onako atipičan za šljaku, ima opasne servise i dolazi često napred, međutim pokazao si da je ipak ovo tvoja podloga na kraju. Da, što se tiče ovog meča, sve što znam o tenisu, to sam onako mogao da uzmem i da bacim u more. Bukvalno ceo meč igrao dva prva servisa i ušao u period kada nije grešio taj drugi servis. Jednostavno ništa nisam mogao. U drugom setu, čak na početku kada me breaknuo, imao seriju gde mi bukvalno zabijao i prvi servis, pa napadao drugi, tako da bilo je baš nezgodno, jako zahtevan meč, pre svega psihički, fizički i ne toliko. Jer ako izgubim svoj servis, onda znam da sam u velikom problemu. Ali drago mi je što sam uspeo da izvučem ovaj meč, ostao sam istrajan u glavi, fokusiran i prelomio kada sam imao priliku u trećem setu. Koliko je smetao vetar, pošto je baš onako na ovoj gornjoj terasi onako izrazito jako duvao, čak i dizao šljaku povremeno? Pa jeste, iskreno nije toliko, nažalost nije bilo previše igre. Jeste onako duvao, ali meni nije toliko smetao danas, imao sam i veće probleme. E sad, malo bih se samo svrnuo na drugi set, pošto si prvi treći rešio onako kako treba. Počelo je brejkom za njega, pa si ti vratio, pa je onda bili neki šansi opet za njega da napravi brejk tamo sredinom seta. Koliko to utiče zapravo problematično na igrača da se onda posle takvog izgubljenog drugog seta vrati u trećem? A ti si uspeo to danas odlično da uradiš. Da. Pa nekako nisam imao baš utisak u drugom setu da sam imao šansu pa da sam nešto veliko propustio pa da mi bude toliko teško da se vratim u trećem setu ili i dalje budem fokusiran. Bilo je tu nekih mini šansi u taj brejku. Počeo sam mini brejkom, onda izgubio dva puta servis i bilo je 6-6 i sve bilo jako... Zavili se na sad. Tesno, tako da eto, znao sam da moram da istrajem u trećem setu i uspio sam to i drago. Naredno kolo kada kreću pripreme, odmah ili ideš prvo na oporavak? Pa prvo da vidim protiv koga igram, ali naravno sad moram da odradim oporavak i onda ću malo da se odmorim i onda ima vremena da se spremim za sledeći meč. Laci, hvala ti, puno sreće. Hvala.